Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u vašu i našu emisiju Razgovor sa povodom. Večeras imamo goste, i to dva mnogo važna. Stigli nam drugovi iz SPS-a u goste. Ovde je Nebojša Crnogorac, predsjednik gradskog odbora SPS-a, kome želim dobroveče i dobrodošlicu. I naš prijatelj sa, što kažu, šireg nivoa, sa višljeg Peđa Marković, potpredsjednik stranke, to je stranke SPS-a. Dobrodošli u Jueko televiziju. Dobroveče. Nebojša, da krenemo tebe, ti si pravi domaćin, vidim, došli ste sa ručka, spremni ste, oni ste za razgovore, sad ću uskoro i večera. Šta ima na ovom gradskom odboru SPS-a? Jel Peđa nije tek tako došao, najvjerovatnije došao s nekom namjerom da se družite, a možda i neke članove da informišete i edukujete? Pa pre svega dobroveče vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu što se danas nalazimo ovde sa vama i nismo imali čestu priliku i ovako za prvi utisak je jako je lepo i prijatno biti ovde danas sa vama. Pa ono što hoću da kažem i što je bitno za početak da znate vi i vaši gledalci, šira javnost subotička, je sledeće, da SPS danas kako izgleda i SPS onaj koji je bio do pre godinu dana ili malo jače, bit ću slobodan da kažem da su to dva neuporediva pojma, odnosno SPS koji je bio tada i šira javnost ovde zna i mi se nje ne stidimo ili od nje, da tako kažem, ni ne bežimo. Ajde da čujemo nove argumente. Pa, zašto je bolji? Bolje je zato što je ta neka, mnogo je, odnosno od starog saziva SPS-a u gradskom odboru koji je bio do pre otprilike godinu dana, šest ili sedam je, da kažem, starih iskusnih koji su ostali iz nekog ranijeg perioda. Podmlađeno je članstvo, mnogo je novih, mladih, profesionalno ostvarenih, školovanih intelektualaca i mladih ljudi koji su prišli, ušli u gradski odbor. Možda nam je minus neki malo manjak iskustva, malo manjak nekoga, ali je zato ideja stara, ideja ona partije naše i želja za opštim dobrom ili prosperitetom šire jedne društvene zajednice. Znači neke da kažem tako, izbori koji su održani u partiji kad su bili u martu mesecu, od 1. marta je ovo novo rukovodstvo na snazi, pa do današnjih dana, polako, kako neki kažu, možda će sad neko da primeti pa da kaže krenuli smo ili krećemo kampanju. Ne, mi sad, nije ovo kampanja, nismo se setili da se pripremamo za izbore, nego jednostavno možda smo krenuli da radimo ili da se prikažemo, pokažemo široj javnosti, gradu pa i vama. Gospodin Crnogorac, što kažem, moram da pitam. Odrekli ste se nekih prvoboraca u SPS-u. Došlo je dosta mladih ljudi, normalno je, kontinuitet treba da postoji, a da li ste dobili koliko ili izgubili, što ste izgubili neke prvoborce koji su od prvih dana bili u SPS-u? Pa vi ste, moram da primetim, ste vi rekli, odrekli ste se. Ja ću to ovako da kažem. Nismo se mi odrekli njih, nego su se oni odrekli partije, odnosno su oni odrekli nas, pre svega partije. Zašto? Izbori koji su bili takvi kakvi su kod nas, naravno partijski izbori, održani jedan određeni deo članstva, vođen isključivo izgleda nekim drugim interesima ili pre svega ličnim, a ne partijskim ili širim interesima, jednostavno je procenio, nije prihvatio rezultate ili proces reformi koji je nastupio u partiji, nisu to dobro shvatili. Prešli su u druge partije, bili su povedeni sa nekim drugim interesima i ciljevima. Možda su to lični? Lični, pre svega lični, da. Pre svega lični interesi, oni dobro znaju, oni sami neka objasne koji i kakvi i otišli su tamo gde su otišli, hvala, lepo, sretan im put i svako bira svoj put. Mi smo samo takvo stanje, takvu zatečenost konstatovali i jednostavno, znači niko se njih nije odrekao, ali oni su sami sebi odabrali, izabrali da ne budu više sa nama. Ja bih mogao sa ove strane stola da kažem, da primetim i da tvrdim, stranka se je pojačala, a to je prisustvo gosta, gospodina Peđe Markovića, čuvenog, na što kažem, visokom nivou, na republičkom nivou, istoričara. Mnogi su iznenadili, gospodine Marković, kad ste prešli u SPS. Šta su bili vaši motivi? Istorijske činjenice s kojima se bavite ili sad smo nešto drugo? Pa, ima prvo, suštinski je važno za Srbiju da ima jednu snažnu partiju levice. SPS je jedina ozbiljna partija levice. Drugo, Ivica Dačić se pokazao kao ozbiljan državnik, koji bez mnogo buke, neki drugi državnici dižu više buke oko svog rada, Ivica je tu dosta diskretno postigao neke izuzetne rezultate za našu državu. Pogotovo u spoljnoj politici. Pogotovo u spoljnoj politici, naravno, to je njegov resor. I pokazuje jedan kapacitet
koji je redak kod naših političkih vođa da prevaziđe greške iz prošlosti. SPS iz 2015. je potpuno druga partija od SPS-a iz 2000. godine. Da ne govorimo o SPS-u... 97. 8. i tako dalje. I 6. i tako dalje. Prema tome, to je jedna partija koja je i uključivanjem novih ljudi koji su do sad bili neobičajeni za SPS, već duže vremena to traje, pokazala da ima kapacitet da bude partija okupljanja. Drugo, SPS je, ono što je zanimljivo, partija drugova, a ne partija gurua, sekta. Neke naše partije su sekte, da imate samo jedno koji govori, a SPS ima jednu dozu unutar partijske demokratije koja je dosta dobra. Koja je dosta dobra i ja mislim da pogotovo u multikulturnim i multinacionalnim sredinama kao što je Subotica, potrebna je jedna partija čiji program je socijalni, a ne nacionalistički ili etnički. Znači, SPS ima kapacitet da bude ono što je nekad bila levica. Socijalna partija, partija tolerancije, partija, a levica je suštinski... Briga ljudima pre svega. Da, i suštinski biti levičar ipak znači biti internacionalista. Nije slučajno himna socijalista internacionala. Znači, to je važno iz ovakve sredine kao što su. Kažete mi, gospodine Markoviću, Dačić je, gospodin ili drug Dačić, je imao hrabrosti, a to nismo baš viđali često u drugim političkim opcijama, imao je hrabrosti da prikaže ili da kaže ko radi taj greši. Priznali smo greške, idemo dalje i mislim da je to dosta doprinelo dobrom, dosta doprinelo rejtingu Socijalističke partije Srbije. Jeste, on je... Da nije išla, mislim, on iz brda, nego otprilike tu gde je bila, a sad vidim polako se, statistika kaže i ankete da ide i kada gore. Pa evo, Subotica vam je primer. Znači, u Subotici su doveli, izborili su se, na čelo su došli mladi ljudi, školovani ljudi, profesionalno dokazani ljudi. Znači, dobro je da političke stranke vode ljudi kojima lepljenje plakata nije jedino životno iskustvo. Doduše, nama državu vodi diplomaca srpskog Heidelberga i srpskih Karlovaca, ali Karlovci su nekad bili velika škola. Da. Što vi kažete, gospodine Crnogorec, na mišljenje gospodina Markovića, na delimično, jer tek smo počeli emisiju. Pohvalio vas da ste mladi, da ste obrazovani. Vi ste spomenuli da ste napravili neki kontinuitet, da imate još ipak prvoboraca koji su shvatili da novi način rada, drugi program, će biti taj koji je bitan za birače i naravno za realizaciju vaših programa. Pa, ideja i program stranke i partije je stari. Samo je, znači, razmišljamo globalno, delujemo lokalno. Odnosno, ništa se tu neće i mi nećemo ništa menjati. Samo smo promenili, recimo, jednu starosnu strukturu. Treba da znate vi i javnost da je prosek godina, neki 40-41 godinu gradskog odbora, rukovodstva isto tako i da smo visoko obrazovani ljudi. E sad, potpredsednik Marković je lepo primetio nešto što je, da ja tako kažem, činjenica i nešto što smo uspeli da uradimo i sam njegov dolazak danas ovde, odnosno gostovanje u vašoj televiziji i naredni dani koji predstoje pred nama, trudit ćemo se upravo na jedan nov način prilaz da pristupimo i da prikažemo, pokažemo javnosti široj Subotičkoj pre svega, da pokušamo u nekom dijalogu, razgovoru sa njima da naš program, neke naše ideje i ono što sve što krasi levicu da što više približimo građanima i da oni pokušaju da prepoznaju. Teško ćemo ih sad pronaći neasfaltiranu ulicu, rupu u nekom putu ili da okrećemo neki zid ili fasadu, ali prosto neka druga ili da kažem sad malo mi, dojuče mladi socijalisti, danas mladi dokazani ljudi u nekim svojim životima, ali možda sa manjkom iskustva, ali ipak imamo veliku želju i veliku snagu i potrebu da prosto ne nama lično, nego da narodu, ljudima, komšijama, građanima Subotice damo jednu novu snagu i pružimo jednu novu priliku ili neku novu, da kažem tako, priču. Iz te neke pozicije, iz tih nekih, kako da kažem, boljitka, benefita građana, kako budemo osetali, crpit ćemo, gradit ćemo neku svoju ličnu snagu. Onoliko koliko građani budu uspeli, koliko mi uspeli budemo da priđemo građanima, odnosno oni da prepoznaju u nama ono što u stvari, onu porugu koju im šaljamo. Da, ponekad ispada, evo, 21. vek, da su najbitnije stvari kad spomenjemo lokal, poslećemo na global,
To su problemi nerešene infrastrukture koja je svugde u svetu rešena. Mi još moramo se bakćemo s tim. Ali čini mi se, dobro, to će da ide polako svojim putem, ide, kreće se nešto, ali budućnost je pred nama. Kako nju vidimo i kako nju zamišljamo? Da to ipak malo maltretiramo gospodina Markovića. Gospodine Markoviću, vi ste gore u samom vrhu. Što kažu da se donose odluke, naravno odluka se donosi zajedničko, glavni odbor, razni odbor i tako dalje. Bilo je malo polemike i priče, hoćemo zajedno, hoćemo slobodno. Mislim da gospodin Dačić juče ili prekjuče dao jasan odgovor. Nećemo nikom biti privezak ni prilepak, imamo snage, idemo sami. Mislim da možemo puno toga, a istraživanje kažu da se može. Hoće li SPS po vama biti jedinstven? Izbori stuh na pragu za 3-4 mjeseca. Pa SPS je pokazao neobičnu žilavost. On se nije cepao kao neke druge stranke. Vi imate jednu partiju koja tvrdi da je levičarska, ali... Ne... Mislim, ovo od juče, Borko Stevanović. Ne, ne, ne. Mislim na Aleksandra Vulina. Aha, na pokret socijalista. Ali da. Ni po imidžu ne liči baš na levičar, jel? Sa mašinkama i sa crnim košuljama. Njega, si zaboravljao da je išao čovjek sa mašinkom 90. godina oko. Tako da ovaj... SPS je uspeo, zahvaljujući pre svega jednom mudrom vođenju Ivice Dačića, da poveže stare i nove članove i da se ne pocepa na toj generacijskoj liniji. Ima jedan bogataš iz Crvenke koji je otišao, ali isto ovaj, ni on nije baš tako reprezentativan. Znači, ovi stari rukovodilici, ozbiljni ljudi iz... Crvenka, Vučević. Pa, da, valjda je taj. Da, mislim, onako, otprilike poznajem ljude, pa znam tako, odakle. Tako da, ovaj, ima ta stara garda koja je još uvijek prisutna, Pera Škundrić i mnogi drugi ozbiljni stari rukovodioci. Da, čiji iskustvo... Pere pričamo sa poštovanjem prema naravno, Škundriću. Naravno. SPS ima taj spoj mladosti i iskustva koje je dosta jedinstven. Jer ne treba zanemariti iskustvo tih ljudi koji su rukovodili velikim sistemima, velikim preduzećima, koji su... I neki još i dan danas rukovode. Naravno. I to iskustvo treba iskoristiti, plus naravno i ova energija novih mladih kadrova. Tako da on ima jednu koheziju, a istovremeno fleksibilnost. To nije stranka slepe poslušnosti i dosta se zapravo autonomno radi. Što znači regioni lokali prepušteni sebi ili odluku mogu sami predlagati? Ne, nego i u vrhu ljudi autonomno rade i regioni lokali mogu da imaju veliki stepen autonomije. Ima neke strane kada ne smiju nijednu odluku da donesu ni na kom nivou bez samoga vrha. U SPS to nije slučaj. Postoji priličan stepen slobode odlučivanja i naravno ono što je prednost SPS-a, po mojom mišljenju, što je jedna od retkih stranaka koja može da ima neku ideologiju. Mi za mnoge stranke ne znamo šta im je ideologija. Ili su tako je menjali dramatično, da ne možemo da prepoznamo. Jel? Pa ja se malo zbunio, malo ste spomenuli pokret socijalista. Pa vidim malo na terenu koliko su velike razlike i da li što ima razlika u programu socijalista i SPS-a? Pa da li ima... I čije je budućnost sutra? Da li ima pokret socijalista program? Da, ima ga. Mislim, koja je to tradicija SPS, ipak se nadovezuje ne samo na Savez komunista, nego jednu staru tradiciju dva Svetozara, Svetozara Miletića i Svetozara Markovića. Drugo, imate mnogi drugi stranaka, od kojih su neke veoma velike, za koje ne možemo tačno kažemo šta im je program. Neke su na vlasti u Subotici ili u Vojvodini, neke su na vlasti drugde. Ali ne možete tačno kažete šta im je program. A SPS to može da kaže. To je znači u suštini levičarska stranka, socijaldemokratska stranka sa nekoliko osnovnih ideja vezanih za levicu, a isto znači socijalna pravda, briga o siromašnima, briga o radnicima, briga o penzionerima, briga o mladima, a istovremeno i državotvorna stranka, što je isto važno. Znači SPS je ipak stranka koja je i grešila, ali... I priznala greške. I priznala greške i u vremenima kada je grešila, većina članstva pa i rukovodstva radila u interesu države. Da. Kažu, postoji levi blok, postoji desni blok, postoji centar i tako dalje.
A da li bi bilo logično da Pokret socijalista, pa onda sutra Borko, SPS na čelu, nekako bude jedan taj kotao, levi, ima li tu neki dodirnik tačaka? Jer vidim koliko pratim ovaj informativne novine, nažalost ostalih je jako malo, ne bi sad da nabrajem one tabloide i tako dalje, više vidim sukoba po određenim gradovima nego što vidim te kontakte, saradnje, pogotovo između ove dve stranke. Meni je Borko veoma simpatičan. On je jedan... Sad sam ja mislio na onu drugu, na Vulina, ali izvolite. Ne, Borko i Vulin nisu ista priča. Borko deluje kao čovjek koji iskreno želi da bude srpski Cipras. Nisam siguran da ima logističke kapacitete, ipak je teško napraviti od nule stranku. Jedna prednost SPS-a, što je velika stranka, ima veliku infrastrukturu, a Vulin je jedno prividno rešenje. Znači, ko prelazi kod Vulina, pravi polukorak do SNS-a. To su oni ljudi koji, ko na kokoška u vicu što trči drugi krug pred petlom. A da ne prizna odmah, da, jel? Da. Tako da ne bi ja Vulina, prosto ne treba trošiti vreme na Vulina. Ti ljudi što, interes je ozbiljna stvar, životni, to je, neki ljudi možda moraju tako da rade. Ja bih voleo da u SPS-u ostanu ljudi koji ne moraju zbog parčeta leba da tako olako menjaju poziciju. Znači, ipak mislite i tvrdite i sigurni ste, imate argumente da je ipak SPS stranka budućnosti, pogotovo što se tiče levog bloka. To je moje uverenje. Ja sam potpuno, za mnoge moje prijatelje, to bio veliki šok kad sam ja došao u SPS, tako da... Pa, mnogi smo se iznenadili. Jeste, da prema tome, ja sam svoju budućnost vezao za SPS, tako da to je moje duboko ubeđenje. Da li sa dosta zasluga, jer ste vi praktično skočili odmah na jako bitno mesto? Mnogi smo se pitali odakle, pa odmah potpredsjednik. Pa to je pokušaj... Ja se izvinjam ovo pitanje, ali to je tako bilo. Ne, naravno, to je pokušaj da se prošire ciljne grupe na kojima se SPS do sada okretao. To je prosto širenje dometa SPS-a. To je prosto, kad bi to bilo preduzeće, to bi bilo otvaranje jednog novog tržišta. Da, shvatio sam. Radimo na više oblika delovanja, širimo i tako dalje. Ali meni se u čitavoj ovoj priči nešto ne sviđa. Stalno se spominje ti mladi, sad ja gledam svoj lični interes. Kako ja čovjek se 100 godina sutra postane predsjednik SPS-a? Nikako. I bilo bi glupo, je li tako? Ne, ja se slažem. Na mladima sve to ostaje. Ne, ja se slažem sa vama. Treba mnogo više raditi sa starim. I sa sredovičnima. Zato što prosto šteta je toliko iskustvo ljudsko, profesionalno, životno, koje se nakupilo u starim ljudima odbaciti. Drugo, stari ljudi su manje potkupljivi. Oni glasaju za budućnost svoje dece i unuka. Oni imaju jednu stabilnost, ko što plaćaju račune na vreme. Tako im je stalo i do države. Ljutiće se, ne bojiš, on je mlad čovjek, ali mladi su malo skloni ponekad, ne svi, naglim promenama i često su, pogotovo ako nisu ostvareni profesionalno, skloni su ako vi uđete u politiku jako mlad, a nemate neki svoj posao, kako ćete da izađete? Ovako, stari ljudi imaju veće prioritete od gole egzistencije, tako da apsolutno bi se složio s vama. Ja bih mnogo više radio sa starim. Gospodine Marković, ja radim ponekad određene istraživanja, ankete i tako dalje. To je deo mog posla i sad i da gospodin Crnogorac to primi k znanju, ali sigurno se zna. Stranka, to je politička opcija kao što je SPS, ajde možemo reći nasledđe nečega, što smo prošli kroz jedan društveni sistem i tako dalje. Skoro 80% birača, sad ne govorimo članu, nego birača koji glasaju za SPS-u sa sedim glavama. U mojoj generaciji ljudi idu 2 dana pre izbora kod frizera da budu viđeni, da daju svoj glas, osjećaju obavezu, da moraju dati neki doprinos.
Da, mislim da gospodin Crnogorac i njegov ovaj mladi tim, ovaj dobar, obrazovan mladi tim, mora da poradi da što više ovakvih kao što su on i ostali oko njega mladi, što više ih ima, pa nekako bar da dođemo na 50-50 i oni će kad tad ostaviti, ali ankete kažu da skoro 70% populacije birača su većinom sedi glava, koji vrednosti nekog prethodnog društva su upoštivali i u SPS-u vidu nastavak. Ali ovo ste vrlo lijepo rekli, znači za njih su izbori događaj, a mladi ako padne, i obaveza, da. Ako padne kiša, predomislit će se da li će da izađe, tako da... Vi ste direktni, tako je. Znači, ne treba biti ageista, ne smijemo da diskriminišemo stare i sredoveče, ja sam već sredovečan čovjek, tako da možda sam i ja tu ličan, ali realno gledano, stari glasači i stari građani su stabilniji deo političkog tela i nikako ih ne treba... Drugo, još sad se život produžio. 60. su nove 40. što bi rekli u američkim filmovima. Znači, uz dobru društvenu organizaciju, stari čovjek nije za otpad. I ona obaveza usađena da da svoj doprinos, da se i on pita, puno mu znači, a i osjeća to kao obavezu i to je dobro. Šta sam htio da pitam, gospodina Crnogorca? To je nešto važno da vas pitam. Radite li na tom problemu ili vi to smatrate da uopšte nije problem? To da širite mrežu mladih ljudi i kako, i tu će gospodin Marković da nam pomogne, kako da ponovo vratimo ljudima ono što im je bio neki ideal. Pa smo mi postao nastavili ideologija, a ne da se hvatamo za stranke kao svoju budućnost, kao novo radno mesto i tako dalje. Kako to razbiti, gospodine Marković i gospodine Crnogorac, da stranke nisu nove tržište za zapošljavanje, nego da tu postoji neka ideologija i nešto što mora da ih veže za bolje sutra? Ajde, ja ću par reći, pa ako... Ja se izmijem na ovom pitanju, ali ne. Govorim ono što se dešava. Masa mladih ide tamo, ajmo uz vlast i tako dalje, dobit ću posao ili nešto, ali pa, ne bi trebalo tako. Slažem se sa vama, angažman ili članstvo ili funkcija u stranci ne bi smela nikako da bude samo isključivo motiv... To svi političari kažu. Za razrešenje ili nismo agencija, mi nismo agencija za zapošljavanje. I ne bi smeli i ne bi smeli, ako ćemo tako da razmišljamo da se ponašamo, onda ćemo vrlo lako da rešimo izbore, pred izbore, izborno pitanje, tako što ćemo otići tamo u statistiku gde se vode nezaposleni, obećat ćemo nešto ili ćemo poslati neku obećanje, ne znam nije što bombastičnije ili možda nešto još pride ako nađemo i dobit ćemo nešto, a šta smo time uradili? Na kratkoročan rok i vrlo kratak, možda ćemo nešto da uradimo, ali to nije nama ideja, želja i cilj na taj način da razmišljamo. Možda ko što neki drugi idu sa nekom silom ili idu sa nekim parama, idu nešto što mi u ovom momentu niti želimo previše na taj način da se borimo i da idemo u osvajanje glasova. Ideja i želja i jeste bila, kako sam ja razumio i shvatio i kako jeste ono što je urađeno u Subotici, ta, kako ste vi sami rekli, glasačka, da kažem, korpus koji je pretežno glasao u Subotici je bio takav otprilike kako ste i rekli. Ali to za nešto što je do sada bilo nije bilo dovoljno ili nije nešto što može da bude i što zadovoljava nas sve ovde. Prosto, moramo da radimo, radit ćemo da sakupimo i da zagrebimo jedan deo mlađe populacije. E sad, kako ćemo to da uradimo? Pa pokušat ćemo tako što ćemo da dokažemo da su nama namere drugačije. Vodimo se idejom Levice i tog programa koji je za nas, ona se u stvari okupio. Ta neka istorija, da tako kažem, 25 godina postojanja stranke, ali da vam kažem, mi smo kao i svaka partija i mi smo jedan živi organizam koji u ovom hodu, u ovom radu, u ovim pripremama i samim na kraju izborima sutra ćemo da tu će još biti dodatnih, kako da kažem, i odliva i priliva. Ja se nadam da će biti veći priliv, a manji odliv upravo tih mlađih ljudi koji su spremni da prihvate pre svega program, a ne neko ko će
mi sad i u ovoj situaciji, moram i to da vam kažem, ili široj javnosti, da trpimo strahovite pritiske, strahovite udare i pre svega pod opterećenjem jednim velikim svih drugih naših, da kažem tako, partije koji sa jednom silom i snagom pokušavaju da nas, da udaraju na neke naše, pa i profesije, moram da kažem, i na neka naša živote, da ne kažem egzistenciju i ostalo, ali da vam kažem direktno, otimamo se tome, levičari smo u pobeđenju, po opredelenju, i to je nešto što će da nas vodi, i ja verujem da ćemo istarati, odnosno, kako je to potpredsjednik Marković lepo rekao, po ubeđenju, ideologija, i to je nešto što nas vodi, i ja verujem da ćemo uspjeti. Gospodin Marković na početku nešto rekao, dosta bitno, to su gledaoci shvatili. SPS od samog početka nije se raspadao, bio je jedan pokušaj Ivkovića, tadašnjeg ministra, ali nije imao podršku. Znači, ne možemo reći da je od SPS-a nastala ona pet stranaka, kao što za neke možemo. Juče u novinama od jedne stranke velike postala je sedam. U stvari, mjesto jedne velike postala je jedna mala. Da li je to snaga SPS-a? To je jedinstvo, što kažu za bolje sutra, same stranke. Pa jedinstvo... Još samo, vi ste i pedagog na neki način, istoričar. Spomenuo je gospodin Crnogorac ideologiju. Mislim da ideologije nema. Kad razgovarate s mladim ljudima i tu da vidimo šta planirate, kažem ljudima, kakva ideologija nema, to vi što su sitni sobstvenički interesi, posao, ono, treba im dokazati da to baš nije tako. Gospodin Crnogorac je pokušao, ali vi ste to da nastavite, jedva čekam. Pa jeste, ovo što ste rekli, ideologija jeste jedna prednost SPS-a, jer on ima gde da se vrati na neke osnovne ideje. Naravno, to nisu ideje Saveza komunista iz 75. godine, nego jedna moderna levica, dok većina drugih partija nema tu mogućnost. Dveri, recimo, mogu da imaju ideologiju, ali nisam siguran koliko je to dobro za budućnost. Ali mimo tih ekstrema, jedna velika stranka nema tu prednost SPS-a da ima pravu ideologiju. Ko naravno, nije SPS uvek veran toj ideologiji. Često mnogi funkcioneri SPS-a su izdali te osnovne principe. Imate bogataša u SPS-u. A zašto da ne? Ne, naravno, zašto da ne, pod uslovom da su se obogatili pošteno i zakonski. Ajde da podsjetimo građane regiona gdje se ova slika proteže. Pa 90% Evrope je danas živi na socijaldemokratskim programima. Tako je, tako je. Zašto ne bi kod nas? Tako. Pa i u Nemačkoj socijalista ima 5-6 milijardi, i u Engleskoj ima socijalista, i u Španiji. Zašto ne i kod nas? Ali naravno pod ne krađom, lopovlukom, nego ovako, naravno, kako vi kažete. I ovo što ste rekli, kako da partije ne budu servisi zapošljavanja, tako što će društvo da bude bogatije. Da ima dovoljno ljudi koji su samo zaposleni, koji su nezavisni ekonomske države. Ne bi mogli da ih kupe za siću, što mi kažemo. Tako je. Prima tome, to je posljedica siromaštva. Vi ako zavisite od položaja nekog bednog u javnoj upravi, to je stvarno loše. Ako bude dovoljno ljudi koji rade u sitnim, u srednjim biznisima ili u ozbiljnim korporacijama. Ja sam čuo razne priče o tome kako se subvencionišu radna mesta u Subotici. Ima to i politike, međunarodne politike i to. Ali čuo sam recimo da Siemens, koja je jedna najozbiljnijih korporacija na svetu, nema tu vrstu političkog zapošljavanja. Znači, zamislite da ima što više takvih ozbiljnih korporacija kao što je Siemens. Svaki od 10 generatora u Evropi na vetar, 9 je Subotice. Znači, kamo sreće da ima 10 takvih fabrike u Subotici, a 100 u Srbiji. I nijedna stranka ne može narediti da bilo koga prime, oni pre svega traže struku i kvalitet. Naravno, to je jedan put. Drugi put su mali i srednji poslovni ljudi. Znači, da ja zapošljavam svoje dvoje dece i ženu i svastiku i da dobro živimo, ko može da nas kupi? Ali, nažalost, to je budućnost za koju se borimo. Da, ne može da skupi, ali može da vam poturi nogu. Može, pod uslovom dok se navedu zakoni i pravo tržište. Znači, sada vidimo da zapravo političko nameštanje poslova je mnogo koštalo i zemlju, i Suboticu, i Vojvodinu, i tako dalje. Znači, u pravom, transparentnom
konkursima za poslove, transparentnim konkursima za radna mesta, to se ne bi dešavalo. Da. Siguran sam, dobar, odličan primjer Siemens i ostale firme. Evo sad i naš Sever koji je godinama se mučio unazad. 15. godina sve najgore je bilo iz Severa. Evo već zadnjih godina dana samo lepe informacije izlaze iz Severa. Nova zapošljavanja, novi ljudi, struka na prvom mestu, tehnološki napredak i tako dalje. Nadam se za boljitak ovog grada, pre svega i ove države. Gospodine Crnogorac, kako vidite sutra, ja po treći put ko papagaj, kako vidite sutra ili bolje sutra? Pa bolje sutra i... Ajmo iz početka. Da li ste ostavili i sačuvali snagu koju ste imali, jer čini mi da SPS u svim prigradskim naseljenim zajednicama ima mesne odbore? Da li to još funkcioniše, da li morate u tom pravcu da pojačavate infrastrukturu, jer je infrastruktura kao što je bila, samo je treba malo možda obnoviti i pojačati? Pa, evo, kako ste završili, tako ću otprilike i da ja nastavim ili odgovorim. Imamo gotovo sva prigradska naselja u okolinu, nemamo obuhvaćena sva sa mesnim odborima, imamo jedan određeni broj mesnih odbora, ili da kažemo, malo je zahvatila neku vrstu, kako bi rekao, treba to malo razmrdati, treba to malo prodrmati, treba malo jačati. Monotonija ubija. Ubija monotonija, ubija malo, ušli smo takav možda prosto i takav je, kako bi rekao sad, vremenski period, zime, hladnoće i jedna monotonija, apatija, možda odsustvo neke, kako da kažem, vizije ili ideje ili prosto želje za nekog, ne vidi se neki, ne znam, nija boljitak preveliki uopšte u društvu. I onda malo to zahvatilo delom i naše članstvo. Živi smo organizam, prošli smo kroz jedan period, ali težak i prosto uz velike pritiske koje trpimo, uz jedno raspuštanje organa koji je bio pre nešto više od godinu dana, uz izbore koji su u martu mesecu završeni, ja iskreno nadam da i ovim današnjim našim dolaskom ili već gostovanjem ovde sa vama prosto idemo ka jednom novom načinu možda ponašanja ili razgovora sa članstvom, sa ljudima, sa građanima. Šta to znači? Idemo u dijalog, idemo u razgovor, ne bežimo od jednog prostog pojavljivanja u javnosti. Ja samo želim malo da podsjetim javnost da je to nešto bilo i za prvomajski, da kažem, uranak i naš boravak na Paliću. To je bila naša ideja, želja, ne da se takmičimo sa bogatima koji mogu da dele besplatno i da taj način možda, kako bih rekao, privuku simpatiju ili prosto neku naklonost ili glas od nekoga građana. Da vam to fali? Ne, molim? Pa fali nam malo, ali ne možemo da se takmičimo. Ja mislim da prave birače ćete dobiti više na ono drugo, na kvalitet, na poštenje, nego na podmećivanje sa olovkama, upaljačima i tako dalje. Tako je, upravo to i želimo da radimo. Jeste to možda teži put, jeste to možda sporiji put, ali jednostavno mislim da je zdraviji. Na kraju sve što uspemo da uradimo, to će biti nešto što je zdravije. To je ono što u stvari nas i krasi, poštenje, čestitost neka i to će sigurno tako ostati. Bar dok sam ja na čelu ili nekog sigurno koji će se zalagati, a nećemo ići da osvajamo. Mi kad smo izašli za 1. maj, mi smo samo prilagodili neke cene, da kažem, nekim ekonomskim, nismo išli u džabe, nismo išli u deljenje, govorimo o 1. maju, tako isto je danas, i odnosno ovih dana planiramo da napravimo, potpredsjednik Marković će doći naravno do nas, gostovaće u Subotici, napravit ćemo jednu, razgovarali smo i dogovorili se jednu interakcijsku, da kažem, dijalog, voditi razgovor kroz neke pripremne ankete koje je pre svega sprovodio, da kažem, Predrag Marković, potpredsjednik, i da vidimo i ne bežimo od teških tema, ne bežimo od teških pitanja, ne bežimo od toga da nam neko tamo postavi pitanje, odnosno da ljudi sa njima razgovaraju. Tribina i svaki naš skup od sad pa u buduće bit će otvoren, bit će, dobrodošli su svi i oni koji su... Morate imati odgovor na sva pitanja. Trudit ćemo se da odgovorimo na sve, naravno. Hoćete vi, kao što je gore uradio gospodin Dačić i tako dalje, priznati možda neke greške ako ih je bilo, izvinjavam se, možda ih nije bilo, ali ipak pokazati da su to neki novi ljudi, novi kapaciteti, nova snaga. Idemo, naravno, po jedinstvenom programu SPS-a. Naravno, za ovaj kratak period, koliko smo mi sad, da kažem, vlasti, mislim da nismo previše grešaka pravili, ali naravno, koliko ih bude, priznat ćemo i otvorno reći. Ali ne bežimo ili nismo napravili otklon ili odsekli sve one prošlosti, ono što smo zatekli, preuzeli, tu mislim i na čak i neke finansijske dugove koje smo zatekli, to pa i sve drugo greške koje su bile, mi ih prihvatamo, to su deo naše istorije ili onaj ko se, da kažem... Stalno se prepadam.
Pošto imam gospodina Markovića, on je priznat i poznat istoričar, ja jako volim istoriju. Neko ko je zatvorio, ako mi dozvolite da upadnem, neko ko je zatvorio kviskoteku, da tako kažem, vrlo malo je živjela posle njega kad je on osvojio. I... A mi smo da. Kolege po kvizu. Jel tako? Da. Evo sad se, samo je on... Suviše davno bio, 68. Da. I tako. Zadnji put sam bio u kvizu 83. A to je već bio neki muzički kviz. Gospodine Marković, da vas nešto pitam. Razumijem se u istoriju, a ne toliko kao vi. A pričam tu, imam različite goste, od javnih preduzeća, običnih ljudi, od predsjednika države do premijera, svi su prošli kroz ovaj studio. Ali običan narod reaguje, pa mi nešto nije jasno šta žele da mi kažu. Kažu, 90-ih smo se plašili. Posle 2000-te prestali smo da se plašimo, ali ništa bolje nismo živeli. Evo, opet narod počne se plaši. O čemu se to radi? Da li možete to da mi prevedete? To narod kaže. To sam čuo i to zabrinjava. Stvarno, bila jedna nada da će 90. proći, da je to samo jedan nesrećan sticaj okolnosti, da kad stane rat, da kad stanu sankcije će biti bolje. Naravno, bilo je nekog boljitka, ne treba podceniti boljitak početkom 21. veka, ali on nije bio dovoljan. I ja mislim da ipak nema razloga za taj strah za život i za egzistenciju kao što je bilo 93. i 92. godine. To mi priča čovjek čije su oba dvoje dece izašli, jedno u Americi, drugo u Kanadi, pa... Ja mislim da je taj strah malo preteran, mada boljitak nije došao brzo. 15 godina nije malo. I je to sad veliko pitanje, ima tu dosta i globalnih okolnosti. Nije samo krivica naših političara, prosto. Neke zemlje uđu u taj krug siromaštva da teško mogu da iz njega izađe. Bugarska, naša braća Bugari. Pa i Rumuni, iako su u Evropi. Da, oni su u Uniji. Čak mađarski razvoj je bio bolji 90-ih nego sad. Znači, svi naši susedi koji su u Evropskoj Uniji doživjeli su tu vrstu razočarenja u sadašnjosti. Evo Mađari, Viktor Orban se popeo na tom talasu razočarenja reformama. Iako su Mađari bili... Ali steku simpatije Mađara zbog dve stvari. Istora MMF, zabranio prodaju mađarskog zemljišta na jedan kvadratni santimetar i on je kupio svoje biračko telo. Eto vidite. A to se neka vrsta populističkih mjera i pitanje na dugu stazu da li može se održe. Ali, znači, prosto neki procesi ne zavise samo od nas. I ne treba to biti nerealan. Znači, mi da dovedemo Japance da vode sve opštine i firme u Srbiji, ne znači da ćemo odmah postati kao Japan. Prosto neki problemi su preveliki, preteški, ali bitno je da se stvari kreću na bolje i da se malo po malo popravlja, pre svega ljudski kvalitet. Od 49. do 65. najveći privredni rast i najbolji boljitak u standardu života je imala Jugoslavija u Evropi. To je tačno. Vi bar sećate se u Subotici. Da, treba neko da nas stisne da bi mi planuli i pokazali šta umemo i šta znamo. Vi se bar sećate u Subotici kako su dolazili ko u Las Vegas, autobusi sa turistima do Subotice. A više na Buvljak nego na Palić, ali dobro. Pa dobro. Svi su novac ostavljali našem gradu. I Buvljak i bioskop i sve. Tako da, meni je posebno ta priča za bioskop simpatična, što je prisao pokojni sindikalista Mika Smiljenić, pošto je bio direktor bioskopa. Tako da, volao bi da Srbija opet bude svet, zemlja u koju susedi gledaju sa divljanjem kao u 60. godini. I morate mi još nešto objasniti. Dešava se kod naših mladih. Imate sa leve strane genijalce. Mada obrazovanje, o tome ćemo u jednom drugom emisiju, nemamo dovoljno genijalce. Nemamo one klinice što su bili jaki, dobri, slabi, vrlo dobri i tako dalje. I onda imamo one skroz koje nisu ni za šta. Cepanje, kako u društvu, tako u obrazovanju, tako zvuk. Imate jedan plastični primjer, fudbal. Kako svetski, evropski prvaci ili svetski u fudbalu? U čemu smo mi juniorski prvaci? U svetski. Kako svetski prvaci u fudbalu postanu takva nikakva liga za dve godine? Gde se to izgubi? Pa isto je to i sa školama. Znači, ima problem infrastrukture koja ne podržava talente. Bilo da je to fudbal ili matematika. To je problem. Znači,
Oni su sada najboljih 11 momaka na svetu. A za 3 godine će biti nikakvi... Anonimi su u nekim levim klubovima i tako dalje. Tako je. Tako isto i sa inženjerima, matematičarima. Šta uraditi? Da li reforma obrazovanja, da kažem, nemoguće dok ovaj... Danas profesori predaju na fakultetima za koje se sumnja da su uopšte završili fakultete. Šta uraditi, kako zadržati, a mi smo nacija, morate priznati, talentovane. Imamo genije u fizici, u matematici, pobeđuju deca na svetskim raznim takmičenjima. Kako ih zadržati da ovde daju doprinos, da ova država krene bolje. Za koje će njima krenut će bolje neke države na zapad, a mi ćemo i dalje stagnirati. Meni je to uzor, oni preduzeće u Novom Sadu koja rade za Ameriku, znači stotine, možda i hiljade inženjera IT u Novom Sadu rade u Americi, a žive ovde. Znači u globalnom svetu ljudi mogu da zapravo zarađuju drugde, a da žive ovde. I treba iskoristiti tu mogućnost globalnog sveta, da živite u Subotici, a da radite u svetskoj korporaciji. Bilo preko, bilo da svetska korporacija... Da, internet znači... leva desa, tako da. Imam mnogo mladih ljudi, poznajem, koji su programeri i da, tako da. Ili čak da dođu te fabrike, evo Siemens, to je redak primjer, znači nisu došli da prave čarape, kao ovi Koreanci, nego su došli da prave nešto što je vrlo tehnološki, tako da Subotica u tom smislu možda bude uzor za Srbiju. Znači, to je jedina visokotehnološka stvar koja se pravi u Srbiji. Gospodine Marković i gospodine Crnogorac, moram da pitam 2 stvari. Subotica je grad na severu Srbije. Kako neki kažu, grad u Vojvodini. A mi smo više nacionalna sredina i dosta smo ovaj poljoprivredni kraj. Kako vidite u vašem programu Sutra selo, jer ja sam išao okolo pa sam video, na primjer, slovenačka sela, tamo niko nije otišao, ali žive kao što žive u Ljubljani, ona je u selu pored Ljubljane. Kad uzmemo naš prostor, ovaj, gospodin Crnogorac bolje zna, vi iz svake mesne zajednice do grada možete stići za 15 minuta, znači, a u Beogradu vi žurite na poslu, pa vam treba 2 sata da stignete. I ovaj, šta uradite tom pravcu? I vaš stav, gledam na vreme da mi ne istegne, ali neće, hvala Bogu, i program Socijalističke partije što se tiče ovih naših stvari, a to su raznolikosti, više nacionalnosti i tako dalje, odnos prema nacionalnim manjinama i tako dalje. Možda sam 2 velika pitanja, ali polako, jedno po jedno. Potpuno ste u pravu. Selo bi trebalo da je glasač SPS-a. Kod nas na selu... E, pa zato sam vas i pitao. Ljudi su domaćini. Drugo, i u Vojvodini, i u centralnoj Srbiji, za razliku od Rumunije, recimo, naš seljak nije bezemljaš nikad bio. Znači, on je svoj na svome i trebalo bi da glasa... trebalo bi bude samostalan ekonomski. Znači, mora se, kao što treba pojačati tu srednju klasu na selu i urbanizovati selo, ovo što ste rekli na Sloveniju. Mora svako seosko dete da ima dobru školu i svaka baba na selu. I dobar internet. I dobar internet i svaka baba na selu mora da ima pristup lekarskoj zaštiti. Znači, kod nas te osnovne infrastrukture je zakazala. Škole, zdravstvo, to mora da bude, da ne bude čovjek hendikepiran ako nije rođen u velikom mestu. On samo želi da ima ono što imaju u centru. Naravno, a i to je, znači, domovi zdravlja koje smo zapustili, škole koje smo zapustili, to mora se popravi, jer ovako, kako ćete da se lečite, kako ćete školati decu? Ako... Zato beže u grad. Tako je. Prema tome to mora. A što se tiče multikulturalnosti, ja sam ponosan na to što televizija Vojvodina ima na 13 jezika program, a vojvođanska nadležstva na 6 jezika imaju table. Tako to je. Nema već, nigde. Već sam mislio da ste se zbunili, ali sad ste ovaj 13.6, upravo ste. A to nema nigde u Evropi. Znači, to je nešto što je veličanstveno nasleđe pre svega jugoslovenske levice. Komunisti bili ovakvi onakvi, ali su svakako, bar u slučaju Srbije, bili internacionalisti. I to se najbolje vidi u Vojvodini. Da. Ako mogu samo dve rečenice da dodam. Nemojte 2, možete 4, 5. Da, dobro, bit će 2 prosto proširene ili 3. Ja sam prosto neko ko je na određeni način, ne određeni način, ja sam rođen u Subotici, ja sam rođen na Paliću, ja sam osnovnu školu završio na Paliću, ja srednju školu u Subotici, kao i svo svoje školovanje u Subotici. Ja sam se i momčio i oženio i živim, izabrao Suboticu da živim. Tako malo, već i oženjen. Tako je.
I prema tome ja i ne mogu i neću i drugačije ni da razmišljam, tako sam vas pitan, tako sam odgajan. I tako sam jednostavno od prvih dana, da kažem, živeo sa tim u jednoj sredini da kad izađem na ulicu na Paliću, da sam i na kraju kreva Musajvoć, Holaka, Tudum, Kičit, Mođer ili Žbeseni, nemam problema. Lepo. Perse. Lepo. Pa mogo tu, im velim Tudum, Kičit, Žbeseni, Mođer, da... Gospod Marković, znam tu Žbeseni, šoko moj mink. Sarbi Žbeseni. Ej, što je ovdje par sota Žbeseni. I treba znati jezik sredine u kojoj se živi. To je samo prednost. Ogromno bogatstvo, nešto što ja obožavam, nešto što ja volim, zaista to iskreno govorim, nešto što je jedno ogromno bogatstvo ove Subotice. Mi smo i došli iz Engelsove ulice, da tako kažem, da smo se malo i gostili, sedeli, pre nego smo došli u vašu emisiju i tamo kad sednete, da li na terasu ili nebitno, prosto uživate u tome. Ja uživam, verujem da je i Markoviću bilo prijatno čuti više jezika, više načina, više nacije, više običaja i to je nešto što Subotica treba prosto da sačuva. Druga stvar koju sam teo da kažem samo kratko, to je da kao takav kakav sam rođen, ja sam živeo u jednoj, odnosno na jednoj sredini, jednoj kombinaciji, što vi kažete i ste pitali, sela, ali ja bih rekao ne urbanog, polurbanog sela Palić, koji je na neki način možda ima više tendencije ili pretenzije da bude turističko lepo mesto, ali tu šansu čini mi se do danas nije iskoristio. Bojim se da nemate vremena, ali to nekom drugom prilikom možda malo da otvorimo i pitanje Palića. Ja bih se vratio na ono prvo, što ste rekli, živeli ste, pokazali ste da govorite strane jezike. Jezike sredine. Tako je, pa govorite i strane jezike, koliko ja znam. Šta to znači? To znači da vi kad dođete na vlast ovaj grad, ili da potvrdimo da program SPS-a maksimalno podržava zakon o nacionalnim savjetima i da ako dođete, što kažu, građanima ukažu poverenje, da ćete dok ste na funkciji, a i posle kao čovjek zalagati se, da se taj zakon o nacionalnim savjetima maksimalno i poštuje. Pa čak i dorađuje u plusu ako treba. Isključivo i samo tako. Jesi vas dobro preveo? Upravo tako, isključivo i samo tako. I ne samo to, nego i ono što smo... Kako ste lepo rekli, ukoliko dođemo u vlast ili dođemo u priliku da se malo više pitamo u lokalnoj, naravno, vlasti, onda nešto što smo možda uradili ili kako smo razmišljali, ponašamo se u partiji, isto tako ćemo se ponašati i razmišljati sutra u partiji, u gradu. Ali to znači da nijedna, pogotovo ne takva nikakva vrsta, da kažem, diskriminacije ili nećemo birati ljude i deliti ih na ovaj neki nacionalni ili bilo koji drugi kriterijum. Onda, ajmo u samo par rečenica. Struktura SPS-a nije opšte, znači svako ko poštuje program, bez obzira na veroispovest, na nacionalnu pripadnost, dobro je došao u redu SPS-a, pa ima šansu i da bude šef ako treba. Naravno, apsolutno. Polna, verska, da ne kažem nacionalna ili već kako god hoćete, boju kože, ne znam nija već kako govori, ko izgleda, ne postoji, nema i tomu prepreka ne može biti. Mi imamo deklarisano homoseksualca u glavnom odboru, koje je vrlo... borbeni homoseksualac i vrlo jedan kultivisan. Znači, za ljudska prava se borite maksimalno. Apsolutno. Svako ima pravo na svoj život. Šta sam, gospodine Marković i gospodine Crnogorac, nešto važno teo da vas pitam. Znate, sa vama bi čovjek mogao da radi serijal od 10 emisija, sad vremena je suviše malo da bi se priča uradila. Ja sigurno bi trebao nešto da vas pitam, ali sam zaboravio, a vi mislite da bi građani Subotice to trebali da čuju. Ja bih hteo da ja dam prilog multikulturalizmu, pa bih pozdravio građane mađarske nacionalnosti da im kažem Kedveš Boratog, Boldog uj evet Kidmanok. Eto, prosto sam ga malo pre pa je dokazao, sad osjetio potrebu. Tako da mislim da... Ovo je predivno i još je poruka za ove praznike, ali imate li još nešto da poručite građanima, da malo dobro razmisle, da stave prst na čelo, jer odluka je samo njihova. Ovaj tajec mi se sviđa. Smišlja se pravi ovaj odgovor na ovo. Ne treba da u politici biraju samo da gledaju danas. Treba da gledaju juče i sutra. A mislim da SPS može da im pomogne da spoje juče, danas i sutra. Hvala, gospodine Crnogorac. Moja poruka, ajde da bude kratka, otprilike neka... Sad nemoj samo bol dugujevat, nego to smo već rekli. Naravno, to smo se već ispričali, ali hoću da kažem da prosto neka
kako bi ono naš narod stari narod rekao, neka gledaju kojim šta govori, a onda šta im kaže. Da, i po koji put im govori, ispod koje zastave im govori. Tako je. Ja bih to dodao, ali gospodin Marković je podvukao i dao na znanje, podsjetio nas, stvarno ispade još malo da je SPS jedina stranka koja od prvog dana do danas nije doživjela to da se cepa na 5-6, da je praktično bilo je raznih talasanja, ali je bilo jedinstva kad je najviše trebalo. Gospodo, meni za kraj ostalo samo toliko da kažem hvala vam što ste bili gosti u Eko televizije i kad imate novu priču, novog gosta, dobro ste došli na talase i u Eko televizije. Hvala i vam na pozivu. Kjeselim sepe. A vama, dragi sugrađani, želim sve najbolje. Ostanite dalje na vašem Eko kanalu. Laka vam noć i prijatno.